koliko je to prljavo, svi su došli da kleknu pod Hitlerom. A znaš zašto? Da mu daju podršku za drang na Hosnu, za prodor na istok. Svi su podržali uništenje Slovena. Jedan Crnjanski i Ivo Andrić i tako dalje, to je stravična istina u stvari koja se prikriva koliko je ta inteligencija naša tadašnja. 90% te građanske inteligencije bili su svi za Hitlera. To je takvo oduševljenje bilo ovde u Beogradu za Hitlera, to zapanjujuće. I to pokazuje izveštaje politike i vremena koje sam analizirao i pravio sam film, ja sam dao uporedo sam dao materijale da se vidi atmosfera koja je bila u Beogradu, pogotovo, pazi, koliko je u Beogradu bilo oduševljenja sa Hitlerom i koliko su bile bitne te olimpijske igre 36. godine. Kako su se Karađorđević i ta malograđanština zavlačili u zadnjicu nacistima, pa to je bilo zapanjujuće. To je bilo zapanjujuće. I to se naravno sve prikriva, to ne postoji. Znaš, potpuno je sve to izbrisano iz ne olimpijske istorije, nego iz istorije naše uopšte. Razumeš, to ne postoji u našoj istoriji.